projekat Možeš i ti postati mladi preduzetnik grada Kragujevca ima za cilj unapređenje sistema podrške na lokalnom nivou za povećanje zapošljenosti mladih kroz razvoj ličnih veština i kompetencija. Nosilac projekta je grad Kragujevac, dok su partneri Biznis inovacioni centar i Kragujevački univerzitet. Ideja je da se unapredi sistem podrške zapošljivosti mladih u lokalnoj samoupravi, za što će biti organizovan set obuka u okviru kojih će mladi steći znanje u oblasti pripreme poslovnih planova i poslovnog savjetovanja. Iznos sredstava koji će biti dodeljen iznosi 2 miliona i 400.000 dinara, gde će, nadamo se, uspeti da ostvarimo zacrtan cilj prilikom pisanja projekta, to jeste 3 do 6 novih firmi koje će voditi mladi Kragujevčani. Isto tako cilj bi bio i da se preduzetničke inicijative unaprede kod mladih i da budu mladi koji otvore svoje firme, budu primer dobre prakse ostalim mladim sugrađanima. Prva faza projekta podrazumeva prijavljivanje kandidata koji, da bi prešli u drugu fazu, treba da budu prisutni na više od 80% predavanja, za što će dobiti sertifikat o uspešno završenoj obuci. Nakon toga se prelazi u drugu fazu, a to je iznošenje, odnosno izrada biznis planova i njihova prezentacija pred komisijom, gdje će komisija naravno izabrati najbolje planove i dodeliti grantove od 3 do 6 grantova u iznosu od 600 do 800 hiljada dinara za započinjanje sopstvenog posla. Posle toga se potpisuje ugovor, ide sa biznis inovacijenim centrom, kandidati koji dobiju sredstva neophodne da registruju firmu pre toga, potpisuju ugovor i krećemo u realizaciju onih aktivnosti koji su svojim biznis planom predvidili, odnosno nabavku opreme, materijala ili uređenje prostora kako su već biznis planom i predvidili. Obuka je podeljena u dva dela. Prvi uključuje poslovne simulacije, a drugi obuhvata prenosive veštine. Polaznici će čuti, odnosno imaće priliku da rade, na razvoju poslovne ideje, testiranju poslovne ideje, potvrđivanju poslovnog modela da bi došli do održivog biznis plana. I to traje 2 nedelje. A drugi deo obuka koje pod nazivom prenosive veštine uključuje opšte znanja od pisanja CV-a, motivacijalnog pisma, upravljanja vremenom, do poslovne komunikacije i javnog nastupa. Ovaj projekat je nastavak uspešne saradnje lokalne samouprave i univerziteta u Kragujevcu. Upravo jedan od strateških opredeljenja univerziteta u narednom periodu je da studenti pre svega završne godine i master studija svoje ideje iskristališu i da probaju u narednom periodu da pri univerzitetu formiraju svoje start-upove, odnosno svoje firme, gde bi mogli osnovne svoje ideje dalje da razvijaju. Mislim da upravo ovaj projekat će biti prva faza tog strateškog opredeljenja univerziteta. Prijava zainteresovanih kandidata vrši se online preko aplikacijonog formulara koji se nalazi na sajtu Biznis inovacijonog centra kao i drugih partnera na projektu. Formulari za prijavu dostupni su u narednih 30 dana.